Elektroprivreda Srbije mora da postane uspešna, efikasnija i profitabilnija kompanija. Mi moramo, naš jedan od glavnih ciljeva, pored opštih ciljeva kao što su snabdevanje električnom energijom i investicije i sigurnost snabdevanja električnom energijom, takođe mi moramo da ostvarujemo profit za našeg vlasnika, osnivača, državu Srbiju. Te aktivnosti po tom pitanju su sažete u planu i zaključku vlade koje je vlada usvojila 16. novembra prošle godine, gde je veoma jasno objašnjeno koje su to polazne osnove za reorganizaciju EPS-a, to je kako EPS treba da bude organizovan i kako te efikasnosti trebaju da se ostvare. Ponavljam još jedan put, prvi računi od firme EPS snabdevanje već stižu, prve uplate na račun EPS snabdevanja već stižu, tako da mislim da smo napravili jedan veliki korak u liberalizaciji i otvaranju elektroenergetskog tržišta Srbije.